Čau, čau. Dobro jutro, lepotice. Te bezobrazne štiklice si obula zbog mene. Namerno me izazivaš. U slučaju da mi zatreba oružje. I super su da ti ih zabodem u oko, ako nastaviš da mi se približavaš. Što me više napadaš, što me više pališ. Drugarice! Budem li te još jednom uhvatila da vičeš tako i da me prepadaš, kunim ti se, zadavit ću te. Izvini. Samo sam htela da te pozovem večeras na moje devoječko veče. Imaćeš devoječko veče? Pa naravno! A ko je moja najbolja drugarica? Zna se. Vidi, ako misliš da mene nema šanse u ovom stanju da boravim u zadimljenim prostorijama sa glasnom muzikom. Pa to je, Tanče, pa kako da prođe bez tebe? Znaći ćete se, ja i onako nisam pretvarano društven. Ti si izuzetno spontana i duhovita. A ti bi mogao spontano našto i da radiš. Još uvijek imaš vremena da razmisliš. A o čemu? O svemu. Uđi, otvoreno je. Ćao, Kris. Ćao, uzku ti. Pa... Došao sam da razjasnimo nešto što lebi u vazu. Vidiš, što se me tiče, ne moramo ništa da razjašnjamo. Ne, moramo. Moramo. Kris, ti znaš da jesi i da ćeš uvijek biti jedna od najvažnijih osoba u mom životu. Ja tebe mnogo cenim i poštujem i ti si moja zvončica. Naučila si me da letim i sve što sam prošao u životu, prošao sam sa tobom. Baš te iz ovog osjećam jedno veliko ali. Pa ne želim da očekuješ nešto što se nikad neće desiti. Eto, neke stvari se jednostavno ne dese. To nema nikakve veze sa mnom. Razumem. Kris, ja nisam zaljubljen u tebe. Izvini što ti to tako otvoreno kažem, ali stvarno, morao si. Pa hvala ti što si otvoren. Možda ću sad zvučati kao neki seljak, ali ti ćeš uvek biti u mom životu kao najbolji prijatelj, kao sestra i... Ej, Kris, na tebe mnogo volim. I želim da budeš srećna. I baš zato hoću da se oslobodiš mene. Jada. E, društvo! Šta je bilo? Ništa nije bilo. Moram da krenem. Slovo, mi se vidimo u poslu, paži. Aj vidimo se. Jao, ima da napravim ludilo, vidi. Ma kome pričaš, Sad kad si mi izbila, poslednje pare iz džepa. Čekaj, tebi skupo 200 evra za ovakvu haljinu, vidi. Ma naravno da je skupo.
Pa šta taj Schneider misli, šta toliko naplaćuje? Ja sam nabavio materijal. A nije on samo Schneider, on je i dizajner. Dizajner? Da, da. Ma nemoj. Znaš ti, pa da, on radi u magazinu. Diže one kutije, tamo dizajner pa diže, znaš. I ja, o, ja, ali si duhovit. E, vidi, meni je bitno da svi padnu na dupeta kad se ja pojavim. A misliš Vladanka da padne na dupe, a? Pa dobro, i drugi, ne samo ona. Zamisli, pre dva dana lupa mi na vrata. Ja otvorim, a njoj pune ruke nekih kesa iz firmiranih radnji. Ja. Kao svratila u usput, onako. Ja. Kao njoj će pomoći firmirano. Ili, šta je ovo? Šta? Pa vidio. I još ne to. Čekaj, vidi ovo. Ovo je. Vidi kako je lepo. Ima neko pismo. Čekaj, samo da uzme naočar da pogledam. Kaže, dragi mladenci, neka vaš brak traje mnogo godina, neka vam život bude ispunjen ljubavlju, poštovanjem, razumevanjem i decom. Sve najlepše vam želi Marina Božić. Marina Božić. Marina, naša Marina. Hmm? Šta to znači? Da ona neće doći, jel to? Logično da ne dolazi, mislim. Da je mislila da dođe, ona bi došla na svadbu i donala bi poklon tamo. Znaš šta, to je krajnje nepoštovanje nas. Ma dobro, ti se uvijek preteraš. Pa šta, znaš da se rastala sa ovim našim Bilmezom? Pa kakve to ima veze? Neka dođe na svadbu, ne mora da razgovara sa njim. Ali neka, nema veze, neka joj bude. Oni onako misle da smo mi ispod njih. Ma to nije tačno, to nije tačno. Ona je dama jedna, ona nikog ne gleda u dozgovicu. A šta misliš ovi, da pozovemo, znaš, da joj objasnimo celu situaciju, pa možda će da pristane, a? Šta kažeš? Ma kako zvanje? Idemo da joj kažemo uživo. Hajde, ne možemo to tako da ostavimo. Ponesi to, idemo, kreći. Ajde. Brzo, Ilija. Čekaj, pade mi pismo. Da. Čekaj. Ajde, ponesi to. Ajde. Izađi ti. Ajde. Zatvaram vrata. Daj mi ključe. Evo. Šta hoćete, šta? Šta će da mi se desi, ej? Samo polako, ništa ti ne seće da se desi. A ako ti se desi, neće se sećati. Pa daj, gde me vodite, nemojte, molim. Čuti! Čuti! Nemojte, ljudi, molim! Šta radite, to bre? Čuti, kako? Čuti, bre! Slušaj, nemoj slučajno da se skinu ovo, čo? Dobro, ne! Ne, ti ozbiljno kažem, taj čovjek će mene na kraju potpuno izludeti. Ne sam se izborila sa 1000 pacijenata sa psihičkim poremećajima, ali ovaj će meni doći glave. Evo, vidi me, rasplakao se. Ne, ozbiljno ti kažem, ja te sve što ne šalim, znači on je lud i nezajažljiv, ima nešto primitivno u sebi. Pa ti voliš takve tipove, žešće on kao. Marina, ovaj će da me lupi toljagom po glavi, da me odvuče u pećinu, da tamo spavam sa njim. Da, u pećinu, ali u pećinu od 500 kvadrata sa butlerom i fancy nameštajem. On ima nešto instinktivno u sebi. I ako to ne promeni, raskinuću s njim. Ma nemoj, ne sad ozbiljno, Vanja. Sloba je možda luckast, ali je dobar tip. Ma gdje je dobar tip? Ne možeš ozbiljno da razgovaraš sa njim. Znači, zamisli ti kad u sred našeg razgovora njemu zazvoni telefon i on čovjek, puf, ustane i ode. Jesi stvarno i taj Nikola. Nikola ga je zvao? Ma da, nešto bitno. Što je on tebe zvao? Nije. Mi smo se videli jutros. Gdje? Kod njega. Otišla sam da odnesem poklon za Tarinu svadbu i svi su već izašli, samo je on bio tamo. Aha. Nekako, nisam očekivala takvu situaciju. Pa jeste, da. Čudno. Čovjek u rođenoj kući. Ne to, Vanja, nego baš je bilo onako neprijatno između nas. S druge strane, šta mi još možemo da kažemo na drugo? Ko je sad? Zdravo. Dobar dan. Dobar dan. Smeta vam? Ne, naravno da ne smetate, samo izvolite. Uđite, evo, i Vanja je tu. Dobar dan. Zdravo, Vanja. E, čao, Vanja. Sedite. Hvala. Mm-mm.
kako ste? Pa dobro smo, ali smo se pitali šta je ovo? Pa nismo te mi pozvali na svadbu zbog poklona, za Boga. Pa ja znam da niste. Ali poklon je uobičajena stvar. Da, ali uobičajeno je da se poklon donosi na svadbu. E, pošto nas ti nećeš udostojiti svog prisustva, rešili smo da ti ga vratimo. A mi smo bili na svadbi tvog tate. Da, bili smo jer nam je bila čast. A nas košiš, da. Ne, ali zaista nije tako. Pogrešno ste shvatili situaciju. To što ja ne dolazim, to nema nikakve veze sa vama. A, Nikola, lepo sam ti rekla. Nikola je kriv. Nikola. A, šta ti si meni rekla? Znate kako, Nikolin i moj odnos je trenutno nedefinisan i meni je jako teško zbog toga. Vi znate da vas ja volim i nemojte ovo da shvatite lično. Pa kako to drugačije da shvatimo dušu moju? Pa ti si majka našem unuku. A osim toga, mi smo tebi rezervisali mesto za glavnim stolom. Da, i sad prosto ne možemo da otkažemo, mislim. Za sve koji su prijavljeni, mi moramo da platimo. Da. Pa, dobro, vidjet ću da... Dobro, Maki, dobro. Nego, kada ste vi već ovde, kako se pridržavate uputstava koje sam vam dala? E, ja se pridržavam, a gospodin ne. Ja. Ma laže, pa sinoć se je vozio na plese. Ćao Bože, jedno me vodio i to na silu. Lepo, Vanja, je li tako? Rekla si nam da svaki dan mora neče da me iznenadi. A jedino iznenađenje koje mi priredi, a to je da svakog dana jede više nego prethodnog. Dobro, pustite to. Da li osjećate napredak? Mislim, bilo kakav napredak. Da. Ne. Samo, molim vas, sada slušaj, šta je s vama ljudi? Ma da li ste iz Poreske? Ako je to što ja nisam prijavio neki račun, ja možemo da se dogovorimo kao civilizovani ljudi, to je sigurno. Čuti, ovo ti je posljednji dan u životu. Molim vas, nemojte, ja vam lepo kažem, ja nisam to želim. Momačko veče! Pa vi niste normalni. Vi hoćete da mi srce stane. Pa neka ti stane, ali imamo mi piće od kojeg čuka ozbiljno stane. Tako je, dobro došlo ti meni u Zlobinu gajbu. Pazi, samo ćutiš i uživaš. I da popiješ nešto. Ali molim, šta je sa vama? Šta je? Pa ja nisam taj čovjek. Pa ja se stvorim, ja idem sad od... To i popijem uzdeđe i legno spavam. Ne, od sada pa nadalje ti ćeš svako večer ranije da ležeš. Pa, zato što sam ti ja pripremio jedan magični privatni parti. Kakav parti? Da, pa ne, kakav parti, imamo se. Molim, ja vam kažem, opet vam ponavljam, nema nikakve veze sa tim partijem. Ja nisam čovjek za to. Popio ovo, opušta i gasi žeć. Čekaj bre slobo! A, zdravica? Bravo. E, pa, mladoženja, ajde, živ nam bio i hvala ti što si nam dao povod da pravimo žurku. Tako je, ajde, next, ajde. Šta bi meni raditi? Ajde, bre, pito. A, dobro. Koja glupača, prati ga autom, pa vidjet ćete, Gusko. Pa pazi, neke žene nemaju šta drugo da rade nego da se bave muškarcima. Ma fuj. A tebe Slobo uopšte zvao? Ma de me zvao? Od kad se našao s drugom, ponašao se ko petogodišnjak. Jer misliš da je Kristina s njima? Verovatno. Pa to je njihova večita zakrpa. Hajde vidimo da li emisija ide uživo, a? Hajde pusti. Pa bravo, Vanja. Nije ti Sloba potpuno pomutio mozak. Smanji tebe. Puštam. Za mene je prijateljstvo svetinja.
Prijatelj je onaj koji te podržava kada su u pitanju gluposti, ali ti isto tako iskreno kažeš šta misli o svemu. Ja u stvari ne znam kako neki ljudi mogu da žive bez prijatelja. U stvari, mislim da je nemoguće živjeti bez prijatelja. Posebno je svetinja ako se javno ljubiš sa njima. E, a šta misliš da je zovemo, a? Da se uključimo u emisiju? Ajde, ajde, samo sakri broj. Bravo. Evo imamo nekog u programu. Dobro večer, izvolite, slušam vas. Dobro večer, ovde Jeca s Banovog Brda. I Sanja. Dobro večer, devojke. Je li imate da kažete nešto na temu prijateljstva? Pa ne, lepo je baš to što govoriš, samo što ne spominješ nikada prijateljice. Možda ti ne odgovara da se tvoji prijatelji druže s drugim ženama. Nisam to rekla. A jesi nekad pomislila da pošto ne gotiviš druge žene, ti možda u stvari ne gotiviš sebe? Ja gotivim sebe, gotivim i druge žene. A šta ako vidiš svoje prijatelje kao nešto više od svojih prijatelja? Mislim, žene to umeju da pomešaju. Ja kao prvo ne znam otkud sad ovo, a kao drugo ja nisam pričala o muško-ženskom prijateljstvu, pričala sam o prijateljstvu uopšte. Tako da, devojke, mislim da ste pogrešile temu i da nemate pojma o čemu pričate. Ne bih rekla, meni je to posao. Stvarno? A čini se ti to Jeco baviš? Pa ne bih verovala, ali vozim taksi. Mislim, ja sam bila psihijatar hiljadama ljudi. Da. Znači, ti si žena taksista, jel? Baš zanimljivo. Samo što, Jeco, ja znam ko si ti, a znam i ko je Sanja. Kini, provalila nas je. Dragi slušalci, izvinite na ovoj maloj neprijatnosti. Očigledno da neke žene nemaju pametnija posla nego zovu mene da me zazivaju emisiju. Zaboravite ovo i uživajte u Aerosmith. Znaš šta? Zaslužila je da isprozivam. Šteta što je samo ukapirala kosmo. Pa prestani da mi jedeš sladoled. Pa ja sam svoj. Žile? A šta si mi se stisio tu? Vidi, ti si sutra oženjen čovjek, večeras si i dalje slobodan, to slobodan, svi večeras može, a sutra, Jofija, da bilaš? To je Žile, ja moram. A ti sjetiš kad si bio? Ma, ulicki. Igri. Znaš što si još radio? Bio si onaj sirup za kaš. Se sjetiš kad ti daj mam, ali kako to? Ajde. Daj još. Zašto ne džuskamo? Žilijan, kako sam ključila? Ajde, mrdni se malo, ajde! Ajde, Žile, pa igraj sad, a sutra ćeš da igraš kako žena kaže. Ljudi, ja mislim da Žiki treba malo potreba. Tako je! Ajde, Žile! Stani! Daj, polako, ja sam tu već sve organizovao. Da, Žiki. Šta ste organizuju? Ljudi, pa šta je s vama? Pa ja sam sutra ženio. Pa čekaj, pa što se brineš? Šta god da se ovde desi, šta god da se desi, ti ćeš sutra sigurno da budeš ispred sebe. Jel' tako mu? Tako je! Evo ga! A ti si Mladoženja! E, a Tara će tek sutra da vidi kakav si. Tajfun. Bravo, bre, moja sestri pričaš. Pa ne, stvarno mi niče kako se jedan tajfun. Ajde. Ceco!
Otvori vrata. Anja. Dobro, samo jedan briz i neću više, obećam. Nepopravljiva si. Ko je? Ona, Kristina. Kristina? Čekaj, pa nemoj zašto da nas bije. Nemoj da otvaraš. Nemojte da se plašite šta ja ću da otvorim, pa neće da mlatne valjda trudnu ženu. Šta ću? Ne, Ceco, ti otvori, a što se nas dve tiče, nas dve nismo tu. Ne, ponesi telefon, ponesi stvari, sve, ajde, ajde. E, Bože, ludi žena, majko svi. Gde je Marina? U mom selu se prvo kaže dobroveče. Gospođa Marina nije ovde. Aha, a ko je onda jeo iz dve činice? Ja. Mm-hmm. U poslednje vrijeme jedem za dvoje. Marina, Vanja, izađite, pa nemojte baš da ste toliko smešne. Ej, čao, Kristina, otkud ti? Dobro, Ceco, što nas nisi zvala? Kao da ne znaš da smo u kuhinji. Da. Pa ne znam. Ne moram ja baš sve da znam. Da vam nešto objasnim. Možda iz vizure vaših malih, jadnih života izgleda kao da je moja emisija neka zajebancija. Ali nije. To je moj posao. Jel znate šta znači reč posao? Naravno da znam. Mislim, zašto nas to uopšte pitaš? A šta ti je? Samo smo se malo šale. Nemoj da si je na kraj srca, mislim. Ne, ne, ne. Vi su uopšte niste šalile. Vi ste bile ozbiljne. Mislim, za neko ko ima 12 godina. Jeco i Sanja. Da, ali to je verovatno vaš nivo. Dobro, Kristina, izvini. Malo smo se šalile i da, bilo je glupo sa naše strane. Hoćeš da sedneš da popijemo piće i da zaboravimo na sve? Da, možemo stvarno da popričamo malo. A o čemu bi mi to pričale? Pa otkud znamo, ono, neobavezno ženske teme. Mislim, o prijateljima. Mislim, o muškarcima. Opet nežerske fore. Ako mislite da ću da sedim sa vama i da ogovaram Slobu i Nikolu, niste normalni. Pa naravno da ne, to nam nije ni palo na pamet, je li tako? Stvarno. Mislim, za kakve ti to nas osobe smatraš? Ajde, Kristina. Ajde, molim te, sedi, imamo i sladoled. Kuvam kafu, može? Tvoj zet je opiče totalno. Daj da nešto popije. Značemo da pijemo, bre. Žile, čekice. Ajde. Gospodo, molim vas. Sada umetnički program. Ja sam znao da će Sloba da organizuje. Da organizuje tambura, onih da osam. Ti si taj teć. Nemamo tamburaše, ali imamo palet. Muzika! Ljudi, vi znate, trudnice znaju da čitaju i misle, neko čitaju, ja ću da palet. Ovo je slede. Palet. E, nešto sam razmišljala onome što si rekla. Mislim, jel ti stvarno veruješ da postoji prijateljstvo između muškaraca i žena? Mislim, iskreno. Iskreno? Za mene postoji. A možda si pomešala prijateljstvo sa nekom neispunjenom ljubavnom željom? Znaš, ono kao, posle svakog njegovog raskida sam se nadala da ću ja biti napokon ta koji će on izabrati. Tako misliš? Pa mislim, samo kažem. E, idem ja tamo po grickalice. Ajde, Božička, šta se foliraš? Lepo, pitaj ono što te zanima, ajde. Da li smo Nikola i ja u šemi? To? Ne, Kristin. Svaka čast. Uspela si. A šta to? Šta to? Pa dobila si Nikolu. Tako misliš, stvarno? Stvarno. Ja te molim, nemoj da se praviš blesa. Odlično si posao radila. Možda si ga i zaslužila. Marina, ja sam ga sigurno za sve ove godine više zaslužila nego ti. I ja ga volim onakvu kakav jeste.
a ti bi da napraviš nešto drugo od njega, nešto što odgovara tebi i tvom tatici. Pa šta pričaš ti? To su gluposti, ja sve ove godine. Ne poštuješ ga, Marina. I to je glupost. Nije glupost. Da ga poštuješ, ne bi mu dala da ode. A ti si jedna dočekala da ga uzmeš natrag. Kako da uzmem natrag nešto što nikad nisam imala? Samo je u tebe zaljubljen. Od uvek. I za uvek. I nažalost. Johnny, je ovo prirodno? Ćuti, sine, i gledaj. Ja sam li, ovi, drugari moji, vi ste stvarno divni. Ali ja sam te da vam poželim laku ruku. Nećeš preživati. Džikice, o nemoj sad da mi ideš kad je najzabavnije, sej. Sej. Kako bi, pa ja se sutra želim. Ćuti, ko te šta pita? E, nemojte da ga terate na silu, to nije moralno i pristojno. Evo ti još sledu. Može. Danilo, ako nastaviš tako, devojka će da se oklizne i da polomi nogu. Ajde, beži u kuhinju. Izvinite, doviđenja. Ja da vam kažem. Čuti. Mira. Dobro večer. Sebi. Pa znam, ali vi ne razumijete. Ja se sutra ženim. I? Da, i sad ste mi uzeli naočar. Ja baš... Bez tih istih naočara ne vidim najbolje. Ja možda napravim neki karambol, molim. Ću dobar, ali ne, ali... Pa! Doj! Ti stvarno misliš da sam ja baš toliko loša? Ja mislim da ti nemaš pojma šta hoćeš. Mislim da si razmažena, da si isfrustrirana, da si bezobrazna. I da misliš da se ceo svet vrti samo oko tebe. Da. Za razliku od tebe, koja ga široko grude prijateljski, truješ protiv svake žene koja mu se približi. Nema druge žene, mentolko. Postojiš samo ti. Nikola te obožava. A ti bi trebalo da budeš barem elementarno fair i da se odrediš prema tome. Nemoj da mu lomiš srce, nego uradi nešto. Hvala ti. Ej, nego, gde su sad Nikola i Sloba, a? Ti si se stvarno odlepila za Slobu. Ti si gora lujka nego što sam mislila. Pa dobro, da će neko jednom da se seti da otvori vrat ili ovako trudna, treba da poskakujem svako malo ko da sam na vojnim vežbama. Ti si se baš odomaćala. Zdravo, srca. Zdravo, Marina, nisam znala da imaš društvo. Jok, samo je tebe čekam. Svetlana? A mogu ja da dođem i neki drugi put, nije problem? Ne, naravno da ne. Sećaš se Kristine, ona je naša drugarica. Da, i upravo sada kreće. Inače, da, znamo se. Upoznali smo se baš ovde na Vanjinom rođendanu. U stvari, znamo se baš dobro. Ljudi, niko ne ide, Bože, sačuvaj, pa mislim, tamo možemo sve zajedno lepo da se družimo. Maki, aj molim te donesi još piva za nas, a za Tanju limunadu. Može. Ajde, sam se. Baš je divno što ćete dođete, se vidimo, da. Pozdravi Cicu i Čerku, da. Šta i... I oni će da dođu. Divno. Šta, i unuka će da dođu? Jao, baš se radim, baš divno. Poneste stolicu. Šali se. Ajde, jedva čekam da vas vidim. Zdravo. Što si se ti toliko unervozio? Hoćeš da nam otaraš zvanice? Ljudi hoće da dođe na svadbu. Na, niko neće da otkaže, svi se prijavljuju. Čak, pazi, Žića dovodi taštu, možeš misliti. Pa šta? Pa treba da se raduje što će svadba biti pun pogodak. Ima da se prepričava. Brate, ljudi dolaze zato što na scene. Jeste, da. Pozovi da kopaju onda, pa prepričavaj ko će sve da dođe. Da.
Pam, pum, pogodak je, iće i piće kod Ilije, to je pum pogodak. Jo, pa vidi, ti se i nisi nešto nakopao. Ma nemoj, nemoj. Pa nisi. A znao si da se najedaš po tuđim slavljima. Ma šta mi pričaš, šta mi pričaš? Nemoj da me nerviraš, ne smijem da se mrštim, moram za sutra da budem lijepa. Ili ovo, jel mogu da dobijem malo krastavca? Jel tu Žika? Nije, šta se desilo? O, nešto jeste, ne znam šta. Ti si ga naplašila, to je šta? Dobro, Danu, dobro, pa šta, hoćeš da pravimo sahranu Vladankinu umjesto pravimo svadbu? Ajde, molim te, skloni mi se sa očnjega vida, ne mogu te gledam, i ja se plašim kad te vidim. O, Bože, gospode. Slušaj, ovo je Žika otišao sa prijateljem, znaš, on proslavio posljednje večer u statusu neženja. Posljednje večer drugi put. Ma kakvi bre, on nije slavio ni prvi put ko da je u zemlju propao. Zvala sam sve drugove njegove, niko ne zna gde. Pa ti si kriva za to, ti si umešala prste. Ma ja ću tek da umešam prste, ako ga ona tvoja obmane. E, dosta više, dosta više ima da vas zgromim obe. Ko će da plaća troškove, a? Znaš šta, ima da mi radite u kafani da perite sudove godinu dana, ja vam kažem. Stara duša. Jesi ti bila sa Žikom? Nisam. Da raduš. Aj, da si pošla. Halt. Evo ti pa jedi. Vladanka. Ajde, sedi lepo, popričaš s čovekom, a ne saš dajem. Jo. Doći. Tara. Šta je? Šta je? Šta je tebi? Šta se događa? Što si takva? Nisam raspoložena, eto, takva sam. Šta pričaš, dušo moja, pa ti se sutra udaješ, ej. Ajde, nemoj da plačeš, reci mami šta je bilo. Da se niste posvađali. Nismo se ni videli, mama. Ja sam odvela devojke na piće, kafić. I šta je bilo, Mama. Molim. Ja nisam sigurna, ali želim da se udam. Jao, pa ovo je baš kao neki high school reunion. Samo nam nedostaju još neke školske drugarice. Da. A jednu imamo i viška. Znate koga bih volila da vidim ponovo? Ne, koga? Anastasiju Benčić. Dobro, ljudi, dokle sa tom pričom? Pa žena ne bi i sve zajedno voljela da nas vidi ni na slici. Pa, ne bih se ja baš složila. Vidi, ja da sam na njenom mestu, voljela bih da nas vidim sve zajedno, ali u kavezu. Tamo nam i jeste mesto. Trpela je maltretiranje godinama, a nas je sve bolelo uvo. Ja se pitam što sam mogla da učinim. Pa ništa. Ti si se udala za Dizela, najvećeg džibera u školi. I njenog najvećeg tiranina. Svi zajedno smo trebali da dobijemo batine i da ih zapamtimo do kraja života. Je li sve okej? Okay? Čemu se radi ovdje? Kristina, ja sam. Ne razumem. Ja sam ja. Koja je ja? Ja sam Anastasija. Čemu se radi ovdje? Čekaj, kako su ovo gluposti? Jel vi mene ovdje svi... Čekaj, Kris. Stani, molim te. Pogledaj malo bolje Tanju. Ne prepoznaš to lice, taj pogled, te oči. Benčićka. Ja sam Benčićka. Ja ne mogu da verujem. Pa šta ti se desilo? Joj, nemoj da plačeš, molim te, čekaj, stani, izvini. Ej, izvini. Čekaj da te vidim. Ja stvarno ne mogu da verujem. Samo nemoj još uvijek nikom da govoriš, molim. Ma neću, naravno, podrazumeva se. Koliko mi je drago. A čekaj, otkud ti je opet među nama? Mislim, kako sad radiš za Božića i to sve? Pa ne znam, desilo se tako. Da,
Može se to nazvati sudbinom. A Dizel, on te je maltretirao tolike godine, a ti si sad... Ne znam. Hoću da kažem, radiš za njega, mislim. Ne znam i sama kako se sad sve to desilo. Dobro, Kristina, nećemo sada da je... mislim, ipak je napravila džinovski korak što nam je sve ovo rekla. Pa ništa. Anastasija, ako odlučiš svima da se svetiš, možeš slobodno da računaš na mene. Šta ćeš da radiš? Da puštaš pankerske pesme dok ne izlude? Neću, obuću svoje stare Martinke i sve ću da ih šutiram. Hvala ti, to mi baš puno znači. Ako bude šutka, tebe sigurno zvoli. Ajde, živjeli. Ajde, živjeli. Ajde, živjeli. Za Anastasiju. Ti znaš da si ti žena mog života. Jedina. Od uvek. Nikola, donela sam jednu veoma važnu odluku. Ja odlazim odavde. I ti misliš da će bežanje da ti pomogne? Da će nešto da se promeni samo zato što ti nisi tu? Mislim. Ja ću se promeniti. Dobro, nemoj, jesi poludao, neko će mi se videti, si lud! Jesam, ja sam lud. Ti si me izludila, lud sam za to. I sad mi reci, da li je ova beba moje delo? Žico, nema zajebavanja. Hej, pa ja te volim, ja živim za tebe i ovo naše dete, znaš. Arsenije, sine, ti moraš da preuzmeš firmu. U redu, deda. Šta treba da uradim? Istina je konačno izašla na videlo. Anastasija Benčić! Odmah mi donesi ugovor o akcijama. Danijeli Pavlović. Sa velikim zadovoljstvom.